naši građani treba da znaju da je ovo jedan dan koji predstavlja prekretnicu. Jer sve do sada što jesmo radili, bilo je u svrhu mogućnosti da podnesemo kandidaturu. Ali istovremeno danas, kada smo ostvarili ovaj prolazni cilj i kad se približavamo podnošenju kandidature, mi ćemo krenuti jednu novu etapu koja će biti veoma teška, koja će zahtevati duboke, ponekad i bolne reforme, zahtevaće da se građanima objasni zašto se nešto čini i zbog čega to što se čini na kraju i njima samima i njihovim porodicama donosi korist, bolje životne uslove, veće mogućnosti za realizaciju njihovih talenata i stremljenja i zbog čega sve što činimo danas i u budućnosti u Srbiji i što smo činili u prethodnom vremenu jeste suštinski važno i za podizanje kredibiliteta naše zemlje, kada naši ljudi danas konačno imaju mogućnosti da slobodno putuju i da se kreću po svetu, da to čine kao ponosni građani Srbije, a ne kao ljudi koji uvek nose na sebi teret prethodnih vremena. To je takođe veoma važno, jer dignitet, dostojanstvo, dakle, i identitet su nešto što je sastavni deo naše politike integracija, jer naš program je jednostavan. Mi želimo Srbiju u Evropskoj uniji sa našim identitetom.